nam prihod njegov ulila upanje. Pred očmi travniki v njih pukti in cveti, cvetje bele in rumene se blešči. So cvetove dvignile na travo, iz gozdov prek mostov do domov, svek glasov, ni tak spev še plaval čez Dobravo. Ne bi pil, če bi pil, kar vesel sem želel, bo pomagaj sami žalosti ne znam. Vame star, ten zapad, Molio bi vas za jednu pažnju i jedan veliki pljesak za ljude koji su krivi i zahvalni da smo mi danas tu. Iskoristio bi to priliku da bi se zahvalio ljudima koji smo napravili takvo veliko presenečenje kao što je to danas tu. I molio bi vas, ja ćete mi pomoći, molim vas. Ja da vam pomogu. Pa da. Samo ono da vam kažem nešto, ništa od ovdje nije bilo planirano. Ništa. Da, ako hoće da privuče pažnju, to onda uradi kao majster Jan. Evo. Kažete. Volio bi da podelim zahvalnicu u misiji za ocenjivanje kvaliteta turističkog ugostiteljskih objekata i usluga na 50. međunarodnom sajmu turizma. Šta ću vam sad ja? Da to primite za komisiju. Meni za komisiju, pa divno. Evo da slikamo onda jedna fotografija za komisiju. Evo. I sada bih pozvao gospodina Slobodana Cvetkovića. Gospodine Cvetkoviću, nema druge nego da nam se pridružite ovdje. Ja mislim da su ti ljudi zahvalni za to da smo danas tu i da primamo ovo veliko zlato. A ja se izvinjam, moram samo da pitam, jer vi mislite da podelite sve te zahvalnice? Jer mislite da podelite sve te zahvalnice? Gospodina Radomira Čubranovića. To će potrajati. Može. Sljedeći. Ajmo brže, vi to možete i brže, jel tako? Sljedeći je Dragan Pajić. Tu je prisutan. Stevan Rodić. Doktor, docent Đorđe Vasiljević. Akademik Soko Sokolović. Je li tu? Tu je gospodin Sokolović. Dragica Mirnić. Doktor Milovan Krasović. Krastavčić, mislite da gospodine Krastavčića? Nećemo zameriti. Doktor Radovan Fejanović. Gospodin Fejanović je tu. I Žana Bracović. Ja mislim da je ta komisija i njegovo vodstvo zaslužio još jedan pljesak i zahvalnost za to što su nam pripremili. Evo je gospodin Žana Bracović.